si gurbetevo? Kako je to ja i ti? Ne znam, evo, šta ti misliš? Tu smo. Jel tu negdje? Yes. Maš li čerku? Ne, evo, da sažiš, jel? Ne, pa ne, ma ne. Neće, evo, ja sam oček živ. Kao čerka, jel? Ja. A čija je? To mi je snaga. On se naskiru. Šta se stikiramo, tu tiganska posla? Čuj. Tu si moš stikirat? Hoćeš snagu da udaš? Normalno. Zašto? Da se riješiš, jel? Hoćemo se govoriš. Hoćeš da se riješiš snage. Pa tako kulturno, ono, koji da je udaš. Šta se? Zna da se ne bi ja dala snage, ni pošto svoje. To su moje, ja dam šćeri. To su moje snage. Kako je žene? Dobar, kako, stavi! Ima bujruva! Ima bujruva! Ima, ajdi! Znači, nije za tebe, pričam! Našao sam te! Evo i mene! Šali. Evo što, pa Mircu pratim ja vas. Šta ima Mircu? Ej, svakodnevice, boga mi. Vi ste meni, vi ste meni, ali Mircu je sveću draga. Stvarno koji vas pratimo, od kako ste počeli djelovati na ovim prostorima. Mircu, Ibrahima. To mi je mama. A, mati, majka. Jeste. Ja. Mlado izgleda, ja mislim. Ona je 48. godište. A to je 47. Zdravi, zdravi, godina Kopriću. Samo godina padamo, Kopriću. Nemamo ništa. A u 48. 48. Pa ja snimam mlađe od tebe, a stariji od tebe. Ja, zato vi trebate nama pomoć. Pa šta, meni onom čovjeku starome. Ništa, moramo znači i vas obići onda. Moraš, Boga mi. Sad smo ovako, eto. Ne znam ja vaše, da ćete nam kartitu svoju. Piši Ojte. Broj, hajde, ima li ko telefone kucica odmah? Ima, ima. Odmah kucajte broj. Imao mi sve vaše brojeve, mi vas, stvarno se evo, piši, draga da ti televizija, stvarno, što tiče na Tuzlanskom kantonu, vi ste najgledanija televizija na ovim područjima, Boga mi. Na ovim prostorima, pa se neko od... Eto i. Eto nas. Eto, mi je sestra. Kako? Ozbiljno. Pa ona je mene zvala. Neke, pa ne. Ja na pijaci u Gračanci bio, o, kaže... Ovo nemaš ti. Kad ćeš ti, kaže, doći? Reko, doćemo, evo. Pa, ej, mi smo sve haus. Evo, sve ruku sam razbila ikla na iplunzi, je pala i bila mjesec u gipsu, sad nikako nemam ruke. Gdje si, gurbetevo? Kad je... Kako je to i ti? Ne znam, evo, šta ti misliš? Tu smo. Jel tu negdje? Yes. Tu smo negdje. Ovo, su možda peče. Ugram, ja, ti se već raskom ovotilo. Ja nisam još, mene još nije suncu grijalo. Ja radim, dok neka ja vidim. Što samo viču na televiziji, cigani, a ti žutiš. Hoću bolj. A, da se pobunim, jel? Moraš, kako prekidaš kad neko nešto bezobrazno negdje, a ti to pa kad kada cigani ti žutiš. A vidi, znaš šta su meni... Naučili me, znači, prvo Rom su me naučili. Tako. Kažu, Romi nisu cigani. Aha, on tebi kaže cigani mogu. Ne, a kad ovaj kaže, kaže Rom ovako, cigani mogu biti svi. Tako da, to moment. Vi cigani, evo, vi u me djece, vidi. Vidi, dok je moj kamer, da vi djeci. O, gdje su nam djeca? Eto, vidi, haj sa mnom. Sad će dole. Čekaj, nema vodi čovjeka, da pričamo šta. Hoće da progovori, Jeliko. U kuću njih halata, su u kuću vlasti. Pa ti kaj, hajmo dole. Pa čega ću meni? Ja ga zvala. Nema pozu, pa dobro, ona me zvala, da. Ajde, vedi ga u kuću, čovjek ide, evo da mogu dole. Hajde pa da vidimo šta ima novo. A, čekaj, nemoj prije kamere. Nego deda mi, deti nama sad očara. Evo mi smo Škahovica, Gračanica. A imao koji naziv za ovo mjesto? Veseli Brijeg. Veseli Brijeg. Ja. Znači na veselom... Muratovići! Slikajte malo ovdje! Kaže Veseli Brijeg, jel? Sad da ti ja što... Čekaj, ovo sina kuće, ja sam dolo, sad si prošao kad sam ti malo. Aha, daj znam koji su dobili otkoci. Ovo bi jednog sina, ovo bi od drugog sina. Znači, koliko djece? Troje. Ja sam jedan unuče 24 godine. Ali su svi kuće napravili? Svi! Svi do, nisto, ali čekaj, nisto ono u zajednici ostalo? Ne. Nisto. Kako, odraste, haj sine, jel? Su boli svako za sebe.
Svi punoljetni. Ali vidi Maša, evo kuća. Maša. Ko vila? Jo. Maša. Maša li čerku? Ne, da sam želiš, jel? Ne, pa ne, ma ne. Evo, ja sam ovdje živ. Kao čerka, jel? Ja. A čija je? To mi je snaha. A snaha. Da vidim da je tamo ti kuću, hoćeš? Kako mi je pukla kuća, upate kuća. Hoće tamo da klimaš. Gdje je domaćica? Ja ne mogu da se snađe više među ovim kućama. Koja je tvoja kuća živa bila? Evo nas ovdje. Ja sam ovo opak, živim to, ovo mi je vod malo plaža, hajde vam. Šta si prava, ploč? Ovo ploč, pa ja sam u to preutrala kloke. Mo, Bujruma. Hajde, hajde. Ja preutrala kloke u to. Opa. Perutala pilad? Ja ušao poću gledam. Gdje je gospodin? Ošao rad. Ošao rad. Ti si njega zaposlao i ti se zakrenila što ćemo ovo mjesto jesti? Ti, nije danas pijaca, ovdje? Pa nije, petak. On po mali hoda. Petak, a ovo nam je? Unuk. Ja sam Šadi. Ja sam Emir. Emin. Emir. Emir. Emir, hajde sjeti. Gdje zove još kogama, Emir je zove kvala. Nemoj nikog, znate. To su moji kućali ovdje. Ajde da s tobom progovorimo pa ćemo onda... On se naskiru. Šta se stikiramo, su ciganska posla? Čuj. Što si imaš stikirat? Hoćemo ovdje? Hajde sjeti će ovdje. Po kuću. Znači, evo nas, a sad ono zvančno. Jeste. Došli smo kod... Zlatke Muratovića. A je li Zlatka pravo ime? Je. Tako piše, je li Zlatka. A muž se zove? Muratović Ćazim. Ćazim. Koliko ste dugo zajedno? 40. 40 godina. Dok smo hodali, saznadoh tri sina. Ja. Imaš ti tri kćeri izgleda. Nema, Boga mi. Pa snahe. Ja tri snahe. Ja nemoj mi gore se rekla, čija vičeš sad, Boga mi nema. Ne pa ja hoću da udam, pa više. Hoćeš snahu da udaš? Normalno. Zašto? Da se riješiš, jel? Pa ćemo se govoriš. Hoćeš da se riješiš snahe. Pa tako kulturno, ono koji joj da je udam. Zna da se ne bi ja dala snahe ni pošto svoje. To su moje, ja dam šćeri. To su moje snahe. To su tvoje snahe. Ja. 40 godina, pa koliko je onda sinovima? Pošto vidim da je unuk veliko. 39 je najstariji. Jednom ti je 308. Dobro. Jednom ti je 35. 35. A majci je koliko godina? 77. Joj, gore, kad u tebe brat reče, ovo mi je majka. Ja mislim njemu žena, toliko izgleda mlada. Pa mlada žena izgleda, ne, ja se izvinjavam, znači nisam to nešto loše mislio, nego prevari me. Lijepo izgleda. Šta je svih zdevela, da ne pred kamerom pričala bi? Ima je ovdje svega. Šutiš kada čuće se kamera slima. Zlatka, kako si ti? Nikako. Šta je? Onako vesela na onoj pijaci. Hvala je nas noge kišma. Evo otkazalo. Jes Boga mi, u ratu. Čovjek ima udar. A koliko njemu godina? Nije star. 62, on je omej stariji 5 godina. Pa dobro, a u ratu ima 30, znači. Ja, ostalo ima gler u plućima. A ranjen? Ja, onaka ima udar prije 2 godine. Mm-hmm. Lijeko ima skupi. Jedna kutija lijekova, to moraš dostaviti. A bak na dostavi. Nama dostavlja to sena iz tam iz onoga, pomozi mi bar riječi. Iz inostranstva je ovo? Nije. Nego? Banja Luka. Aha. Banja Luka. Dostavlja. Nemoš kupiti to Eurofis kombi za masnoću. A to? Ja. Moraš kupiti. A eto opet radi, kažeš, otišao. Ja, da nije hodo i da je pušio, on ne bi proživio to. A odrekao se toga, jel? Nije, nikad je pušio, samo jest hodo. Ono vas pođe 100 km. Kako si još jest hodo? Pa radi torbu, a to radi. Nosa robu. To, da je pušio, ne gostoži. Da. U nas niko ne puši. Ozbiljno. Boga mi, ni jedna, ni druga, ni treća kuća, niko ne puši. Zdrav život. A. Hvala Bogu. Niko to u nas. E, hajde sad, ali nemoj mi sad zamjeriti, ja ću već ovako. Šta kako ovako lijepe kuće izgradiste? Jel su teška posla od vrijednog grada? Sad se ne mreš radi zgrad, to je se prije zgradilo, sad ne može ništa. Sad može samo se oprat i nahranit. Znači sad se radi da se preživi? To sam, i ti to sam znaš. Moram se onda čim iz tvojih usta. Ne, to je sve bilo prije. Da. To sad ne možeš. Sad ne možeš. Veseš 100 eura u bingo, nema ništa. Još ko ima djecu da. U školu, što školu je mora obući, mora ga kupiti. Nema isti hal, nema isti 2 mjeseca. Mora ostaviti do 100 eura da se promijeni. Da, jedno djete. A koliko unčad imaš? Šestero. Ma unče 24 godine, unuče imam.
24 godine. To možete ženiti, ako se nije oženio? Pa neće, radi. Neće. Radi, neće. Neće. Evo dole na kuća što je popločno. Da. E to je on dole. Do sebi radi, uzeli sebi zemlju. Unuk? Da. Pa eto, vidiš kako lično je to. 13 godina to radi. Već. Pa šta ćeš? Radi, mora se naučiti. Koje su? Mi nećemo živi 100 godina. Neće niko, vada. Pa u stvari hoće neki, jel? Ne, ma joj, hoće slabo. Ali ono, kad se izradi, slabo, ono istraši. Slabo, slabo. Svidio ti ono meso kad se uzima teletina. Dobro. Kad ti kaže 20 manaka kila, kada ga istječeš. Kako ti to liči meso? Nije to teletina. Po teletino mjesto. Ja? Misliš, nije to ne volio, to? Nije to to više. I to ti skraći život. Mhm. Ja? Oni patkovi, to pilova, to nije ništa. Da. To skraći je život. Kajmak, sir, jaja, to je zdravo. Crnu brašnu, to je zdravo. To je zdravo. Jel? Jel se tako držite toga? Ne držim se, nemamo ti uslova da se mi držimo. Dobro. Možda uzmem u mjesecu 5 pilade domaće napijati. Po tretinu pilade 20-25. Kažeš sad si pila neka... Ne, tu u farmi uzelo sam. Aha. A to je ovam što imate preko puta? Dobra, dobra pilade. Ozbiljno? I što da znamo? Jesu dobro. A cijena? Je li dobra cijena? Ne moraš govoriti pošto, nego... Je li dobra? 4 komada 20 maraka. 40 maraka. 10 maraka komada. 10 maraka komada. Dobro. Pa jesu dobro. Pa vjerovatno su strava. Šta, pa 5 kilo. Žitom hranjeno. Jesu to pilade ili su... Kokoši. Pur, čurani što vreći. Zlato moja. Reci. Djeca, unučad, život. Evo, kažeš suprug je otišao raditi. Jesu. Koji su to poslovi na kojima ste eto odrasli? I radite i... On je radio, još radi, on je završio Maše Bravarsku školu. Srednju Petrovu, školu? Ja. Dobro, dobro. I dobio je svoj zanat, Maše Bravar. I zaratilo u Petrovu je radio, zaratilo, oni su njega iščera. I on se bacio u testilo je tako. Pa je i sad u tome? Ja. On imao finu platu, imao je fin život. A gdje je danas? Znaš li gdje? Sad ti je, danas ti je u Dobrovci. Dobrovci. To je ono kao pijace, kao... Ne, pokućamo on ide. Dobro. Pokućamo. Ali ti... Na ali imaš, znaš gdje je? Pa znam, danas, prekućer je bio u Stepan polje. Dobro. Jučer je bio u Vramoviće, danas u Dobrovci. A je li to neki plan? Nije napravite... plan, pa znam ja gdje hoda. Pa... Nema to plana. A ja sam vidim. A uvezana si. Ja, pa znam gdje je, sutra će u Škavicu. U komšiluk to je. Ovdje, eto, tako. I opet na koridor i sve tako. Može li se od toga živjeti? Preživjeti, a sad se preživljava? Nije ste, hvala Bogu, gladno, nije žedno. Eto, kupiš sebi šta hoćeš, da nešto ugradiš, nagradiš, izgradiš, ne možeš. To a zlato moja, ono što je na nas ostao utiska, evo kolega je bio baš sa mnom kad smo se upoznali. Ja. Baš ali nasmijana lica. A zna čovjek, svako je ovdje kogo živi. Znaš kako? Ovdje zna da nije život lagan. Znaš kako? Ima ljudi, smiju se u mukama. On nikad, znači, ja sam 3 operacije preživila, da sam sve jednu operaciju smijala se, znači nikad nisam rekla, a boli mi. A sve operacija trebala 5-6 sata. Nikad nisam ni zaplaka, nisam rekla, boli mi. Znači, sve sam tako bila, ko što me sad vidiš. Neku kaži. Ništa. Šta si persala? Prvo mi je slijepo crevo puklo. Puklo? Ja, pa kilica, pa žuč. Nikad nisam, ne rekla, ni boli me, ni... Kome, pa šta, možeš ti meni pomoći? Trpiš. Možeš mi pomoći, ja, kada tebi kare pomoći, ja. Samo te mogu naskidat. I bolje šudit. Znači ti si to tako od sebi u glavi, pa napravo, ali ne želiš ja, da si kirao. Ja, žena leži hasta kraj mene ovdje. Ja. Hasta. Možda sam ja veća. Ona možda mazna pa plače. A ja nisam, mene niko nije mazio. A? Dobro si to. Ja. Dobro. A ima toga, jel? Možda še šuti, ali ne mršci ga. A ima toga? Koji? Ima svašta. Ima svašta. Ima svašta. U Škahovici je, u stvari, odakle si ti rodom? Ja sam rodom ovdje. Ja sam živjela u Orahovicu u Gorinu. Aha. Dol, pored asfalta, vidjeli se kad se dobe tu, kad se ide zatuzlo na put. Da. One kuće gori. Gdje su bazeni? Znam gdje je to, znam. Gdje su bazeni? Dobro. E tu sam ja udata bila. Tu sam, da. Tu sam se udala. I sad ima tu onih kuća, ima li... Tu, ja izgradili se u mene, ja, uzom u njivu, otvorili gori otpad. E to, ja, i uredili su neki dan, sam gledam lijepo nešto uredili, ono sredili nekako na neke stavili gume, ukrase, ja. Privuku pažnje. E tu sam se ja udala, nisu imali struje šade, nisu imali vode, ja sam to morala napustiti. Aha. Ja sam došla ovdje, moja djeca se izgradila, tu da sam ostala s djecom, vidiš ti da troje muškinji, da je to žensko udala se ovdje, nego muškinji,
to treba izvući o salame. Ti svidio mašal? Jeste. A da uđeš u kuću? Da ti ne ureknem. Ti bi rekao? Da ti ne ureknem ništa. Znači da uđeš u kuću. Eto, evo dokaza, vi koliko je kuća kroz grada. A samo uđi pa da vidiš. To je mašal, ne ureklo se. Telefon zvoni. Ma zovu, evo iz Njemačke zovu. Ha, zovu, hoće snimanja. Ovaj, da ti kažem da se živi lijepo dan uz dan. Da. Što je rekao, onaj paju gura se. Ne more se ono baš ko što smo nekad. A nije jel da uvijek baš tako bilo, evo. Ko je bilo, pa šta je bilo? Nekad dok je bilo bolje pa se moglo graditi. Dok nije poskupilo, da. Ovo sve što je poskupilo, znači to je sve po islanu i po džepu. Nije, nije briga što je tvoja plata 800-900 hiljada, ti moraš ostaviti mjesečnu hiljadu samo za hranu, a za lijekove nećemo pričati. Jedan lijek 50, 70 i tako se nakolba mjesečno, što dobiješ ne možeš pokupiti. Da, da, da. Pa šta imamo, čista monaka i Valdini? Samo čista monaka. Uspjela si nešto, jel? Pa to je vali, zatim moni valiti. Ja. Samo čista monaka. I to je 300 maraka, ti sad, samo kad uzem hemikaliju, prašak, šampon, venut, ja, nećemo jest. Ništa, šta ćeš jest? Mora se nešće malo. Gdje si, mi navikli hranu se dobro, mi nećemo svašta jest. A privukao mi je pažnju to, ovaj, odmah, mislim, neću ja tebi lagati. Znači, tu ti je brat, tu ti je majka i onda ja sam povezivo da si ti svoja na svome. Jesam. Ovaj, veselo brdo. Zove se Veseli Brijeg. Veseli Brijeg, kako? Znači, nemoj je... zamjeti. Samo smo čuli sad kuknjavu dok smo prošli. Šta, kako kuknjavu? Od komšija. Kukaj uvijek. Ne, lako je kukati. A kako onda nadiši naziv Veseli Brijeg? Pa to je prije pjevalo, se igralo, to je prije nekad bilo. Nije bilo kuknjave prije? Na. Prije kuhaš, tako pričaju, ne znam ja. Kuhaš probu kaj svi jedu, a sad kuhaš ormašice, maslenice, nisi zadovoljni. Ja? Znaš, sve koja godina sve imaš, a ništa ne imaš. Pa jel se mijenja i taj život? Ovaj, između vas, evo sad ću ovako ne, reći, pa ne moramo, ovdje, znači, vi ste svi pripadnici Roma. Ja. Ja. Jel se mijenja taj, to druženje, taj način života između vas, kod vas? Pa znaš kako zatim ja sam, ja sad ne mogu biti nekom, da neko bude koji ja, neko ima milijone, a ja možda nemam ništa, da. I on je uvijek ono, negativan. Ja, da. I sad ja ne mogu, tebi nije budiš sad niko i ja. Ne mogu sad naredi da ti imaš moju volju i sad moj život i kako ja sad se ponašam, znaš. Ja se ponašam ko da imam bingo, robot, fist, sve moj. Tako, ostavljaš upisat. Ja, znači, najbogatija, najsretnija žena na svijetu. Neko ima milijone, samo kad sam djeca zdrava i unuča, znači sve mi je ravno kad ne bi imala ljeba. Samo da se oni zdravi. Jer sad i sasta me satralo, ne mogu to pričati. Bez kameru ne mogu. Sa djecom sunčadi ili... S djecom. Kako su sad? Nikako. Ima, znači, problema? Ima. A neću popisati, čekaj. Ne želiš? Ne, ne želim, to će biti na televiziji, to ne. Ja? Ne, u redu. Šta da sunčad, da ne ureknemo, jel? Mašala, super. To je bitno. Sve šestero. Super. Zlato, kako je tvoje odrastanje bilo? Nikako, ti moga, ni šadi, neku, mi smo odrasli. Muž je završio neku školu, a ti? Nisam ja. Ništa, jel? Pa otac se šadi oženio tri puta na mater. O Bože. On je nas ostavio, znači na ulici. Mi smo tri kuće na šadi imali, ali mi se tri prodao. Od nje sa ženom, proda. A, Bože. I kad ješ u školu, ja sam išla u školu, a nemaš ti obuća, nemaš ti ništa, nemaš knjige, nemaš ništa. I oni meni uzmi i ispišu. A da sam ja išla u školu, ja bi imala sad i vozačku i auto. Da. Moja djeca, hvala Bogu, sve dobro auto voze. Ja makar jugo. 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 Ne, nije valjda ja. Da bi to vozilo. Pa ne, ali eto kako. Ja. Tako razmišljaš. Ja. Ali nije, ostaći... znači nije moglo se, nije se... Ja. Nije se. Život nije dozvolio, nije... Što smo mi izbačili nas, dva brata i ja, znači to nije nikak. Sad, znači gore što sam upoznao, je li to prava majka? Ja. To tvoja majka? Ja. Znači, nisu ovdje? Ne. Jesu, dobro. Okej. Okay. A koliko vas je bilo tvoje majke? Ona je tada imala šadi troje. Tvoj brat gore, jeli? Šta tu? Ja sam bila starija dvije godine. Dobro. E sad, bilo nas još dvoje, mlađi jedan, ja i on. I on se oženio i tako.
Otac nije živ. Jeste. Jeste. Ko momak. Uzbiju. Još novo sa turbu. Ide u prodaju. 77 godina. 77 godina znači, da još. Znači da bi se ti s njim takmičio da hodaš, šali Boga mi ako bi mogo s njima. Znači jak sad. Ko je? Ono obrda izađi to kad ti autom izađeš. Svi. Ja, da ga vidiš. Pa ni izrađen. Samo hodaš. Ženio se, ako Melisa, sam rostatio. Melisa, hajde, havi se imam ja šali. Hajde, heni. Hajde vam. Neće. Bolesno. Kako ovaj posao sa što je otišao suprugu? Jo, ostani čitav dan, jel? Nećeš, ali sad će do jedna sada ići. Od prilike. Ja. A onda ovako, bez tog posla, da se šta radi, kod kuće, oko kuće, sijel se. Pomažemo, eto. Djeci, čisto da žele za čisto. Pomaže se. Djeca su u tom poslu. Ja. Ja. Pomaže se. Dođu kamioni, može stovariš, eto. Kamionima. Jer ne merimo više raditi ko što je radio šadi. On sad dođe, jede, okupa se, on se bi spava. Ne možemo više, to je srce stradalo i znači ne može, on više nije to to. Da. Znaš, jer on je ono brz, jer i s njim kad bi hodio ne mogu stići. Ono kako, ono kaže, on brzo se, ide, ja. On je ono aktivan za hodnju. Ha. A da se te tiče, hajde ini, hajde vam. Hajde vam. Gdje ne boji se, hodin. Ne moraš biti kamer. Pa šta sine, pa ne moraš pre kameru, stavim tu pečuru. Evo imaš gdje sjesti. Usakav. Pa što je samo, zatvori jedni komarnik. Ne, ja, pa ne ima sad komarac. Ne ulazi. Muhe možda. Pa ulazi. Da. Zdravo. Slobodno pregovorne, skiraj se. Lijepo, pa ne vidite nikad, vi kašni. Je Ravita. Taj posao, skupljanja ja. Željeza. Ja. Jel, može se tu šta zaraditi? Slabo. Slabo, ne može. Ali ipak djeca tu radi. Pa radi, zato što nema i firme, šta će daš? Ja. A jeste išli vani kada? Ko? I kod vas? Nisam ja išla, jesam god djete mlađe išao. Dobro. Bio dvije godine. Eto, mi nismo nikad niće išli. Nije ni ostalo, znači. Bio niko nije išao, samo mi sin bio dvije godine. I vratio se. I vratio se. Niko u nas niđe nije bio. Jer cijena te željeza, to je sve palo, nema to ništa više, što je bilo nekad. To je sad sve probao, eto. Ali opet mi je privukao pažnju. Radi se, gradi se. Oj Bože. Sama se rekla, dobra auta se voze. Pa jesi vidio, nisam ti ja rekla, vidio si gore. Pa vidio sam. Snimio. Vidio sam i dole. Znaš šta je rad, kad čupaš travu, ne daš na... I to je i neki to je rad. Jo, jeste. Samo da se najsediš. Pa zato sam ti pitao kako, znači, posle eto tog nekog regularnog radnog vremena sa odjećom, znači, jel se šta radi, jel se šta drži, jel neko uzgaja nešto. Ne izgajamo mi ništa ovdje. Nikada. Ništa. Imamo Ketića jednog. I to je? Stigao nam iz Prijedora. Čak. Ovo da ga vidiš. Neno. Reci. Unuk, evo nije pred kamerom, ne želi. Neće. Taj, kažeš, i 24 godine gradi sebi. Već. Gradi sebi auto, željezom i on sebi. I on je završio školu, a nema posla. Sebi radi, ovako eto. A tela sam i rečenicu iz usta. Kako su ova generacija, nova, mlada, kako oni za školovanje? Svi u školu idu, svi. To je Evo ova završila školu, ide do u etniju školu. Kako, osnovna? Škavica, Sokol, Gračanca, ona je završila, eto ide jako do u etniju na praksi. Znači srednja škola je? Ja. Mašala. Ovaj završio isto, Bratulje završio, ovaj što ima 24 godine. Eto i on je sedmi, osmi, koji si ti? Osmi. Osmi. Znači bolji su uslovi ove djeci sada nego što su bili. Imamo dvoje djece. Petičari koji primaju stipendiju. Eto vidiš. Ja, Mostaru plaće i sve petičari. Jedno dijete je 11 godina, crici je 8 godina. Oni se stipendiju primaju, plaće i Mostar. A, zaslužili su. Pa petičari, znači, niđi četvorke, ne, ja sve petici. A to sam, znači želio, zato sam i krenuo s pitanje za tebe, za školu. Znači, to je, tvoja generacija nije lagano mogla. Nema, kakvi mi smo bili. Otpisani. Ma kaki povratak otpisani izvlačeni. Onda tvoja djeca, malo bolja situacija. Hvala Bogu, moja djeca. Malo mi ja nismo ostavili ni otac ni mati. Znači, mi smo nisu doživjeli ono što si ti doživjeli. Što smo mi doživjeli, to nije doživio. Me, slabo iko da je doživio. Ne daj Bože, je li niko? Niko. Niko. Sad si u kuću, znači da nas je na asfalt. A kuk si imala?
Pa imao sam 7 godina. Ja sam doživjela od 7 godina, ošla sam u Doboju, bila kod tetke i tetka od 14. I da sam kod matere 2 godine, ja sam se udala od 16 godina. To ispada na kraj, morala se udat možda? Ma i nisam morala, borio se i udat. Pa zato i kada? Ne, i bi tuđa sluga. Pa opet? Čita život tuđa sluga. Pa ja, sa ulice me digli i oni u Doboju. Ja sam bila šali puni 7 godina u Doboju. Sve do 16. Do 16. Bila s materom 2 godine i udam se. Tad si otišla tamo, znači prema bazenima, jeli? Ne, i sama prema bazenima. On je služio vojsku, završio školu, služio vojsku, zaposlio se, dobio svoj zanat i oženio se. Da. Znači nije htio se ženiti, dok on nije sve ispoštovao. Pametno. Taj dio života je bio dobar, jel dok se nije zatvorilo? Pa školu, ali ga roter je išao u školu. A dok nije se zatvorilo to? Do 22 godine on je išao u školu. Onda kao je sebi svoju firmu dobio, završio Maša Brevarsku. Da, da, da. Svoj zanat radio, zaratilo i ajmo. Ja, to je nažalost. To da veš. Bio život još bolji, znači da nije bilo rata. Ne zna se, možda je bili mrtvi. Ne znam. Da smo tamo ostali. U mene su djevera ufatli šali tamo. I zaklali ga duha, od ove žene što sad priča, kuća mi ide voda u kuću. Znači to ti je djevera žena? Ne znam mati, imam mati dvije sestre. Ali od mog čovjeka, brat, da, da. Njezin muž bio. Da. Već njega šali zaklali. Ufatili ga na Duraču, u Orahovicu i zaklali ga. A, nakon 3 mjeseca ga bi našli kad su kopali telefone, dolga našli zakopanu u zemlji. Sučica ostala 6 mjeseci, sad ona ima 3 djece, velika su. Ja, veliko djete. Ja, udata u Kiseljak. Veliko djete. Ja. Žala mi nisu. Koliko je staro ovo naselje vaše ovdje? Zna se to? Ne znam. Oni su živjeli, svi ovi stariji živjeli su u Malešćegoru. Dobro. Imali su kuće, tako sam čula. Dobro. Eto, oni, tu, baš me i to interesuje. Ja, oni su u Malešćegoru živjeli. Ono što ti znaš. I kako su pomrli, to je ozim, samo što je otac i mati ostali. Ono je sve pomrlo, što su živjeli u Malešće. Da. Možda gore kuće imali u Malešće živjeli. Sam među muslimanima. I onda se spuštali ovdje, jel? Spuštali se sve ovdje na pojene. Da. I sad, koliko vas ima na ovom veselom brijegu i ispod njega? Skoro nas je bilo možda jedno 15 kuća, jako se to izmnožilo kamara. Kamara? No, kamara. Kako ste prihvaćeni? Kako misliš? Od naroda, od komšiluka, kakvi su odnosi? Mi sam znači okolo više, jer smo mi sam ovako u sredini. Da. Sve su muslimani. Dobro. Gdje god maknem, sve muslimani. Da. Eto, mi su među u sredini. Kako se vi izjašnjavate? Fino se slažem. Ne, mislim, kako se izjašnjavate, koja vjera ili nešto? Kako se kako misliš? Jeste li vi u islamu ili u... Jesmo, ja. To, na to mislim, ja. Znači, kako ste se... Eto, u mene unučar postoji. Dobro. Znači, da smo snimo. Ne, zato i pita, znači kako ste, znači nije tu, treba poštovati da ste... Ova mi s nama posti, ona posti... I da ste druge vjere, posti, znači nego pita. Imam s nama muslimanku koji nas prati, ona posti, djeca da. Je posti, znači vidiš. Da, znači to u tom se duhu, znači živi ja. I... Nama ovdje lijepo, fino, nas niko ne dira, ne diramo nimi nikog, slažemo se, dolazimo muslimani, dolaze žene muslimanke, sjedimo, pijemo kahvu, štimamo, pojedemo, pričamo. Iz komšijskih ovih. Ja. Jel, susjednih mjesta. Bez Boga, oni vode legnu, ništa ste ne gade. Ništa. Zašto? A zašto bi? Pa eto, ne znam ja, ima ljudi, ima žena. Ali znači, nije baš bilo lagan. Ono, nije sa svima ovdje bilo lako. Ma kako lako, ma niti lako, tu si ti da znam, pustite gusica, ma šta ti? Možeš lak? Nije, nisam shvatila, nije bilo znači lagano sa svim ljudima, ne meneš svima ugod. Ma kakim, pa ne meneš svoje kućan mogu. Je li tako? Jeste, istina. Ona kaj neću, ovo tebe nema niđe. Nema te viđe. Ja, pa viđe, kako tu, nisam nikad nikom uglađala, samo Bogu uglađam. Ali to... vidi sad ljudi kakvi su. Što si jako malo prije rekao, ne mreš nikomu voditi. Oni to žele i njima je to drago što vi to snimate. Oni bi se izglasili da su mi cigani, ali ne mogu, a su oni s nama svaki dan. Ne mogu. Bila, vidi kakvi se sad pa i slima se. Ne mogu. Znaš? Pa ja šta ću mi ja? Ti hoću rijeti? Ja sam došao tebi i tvojima, znači da vas obiđem, nema muža, žao mi što i njega nema. I on je nema, bio s tobom, ja, bajam, onaj ja, dan malo se šalio. Znači, bio ste nas... Znaš što je meni da bi dobro? Što ste vi bili nasmijani od uha do uha. Znači, i ja kada sam tu priču objavio, ja sam prvo rekao da ste mi vas dvoje tu bili najiskreniji.
Najiskreniji ste vi bili, znači... Nije, naš, nije niste, niste glumili. Što će glumiti? Pa zato sam ti rekao, zato je ostavljeno ono što je ostavljeno, ne, zato što nisi glumila, ti si od srca mene. Ti si mi rekla što misliš, ti si rekla od srca. U prolazu samo. U prolazu, zarila. Meni je to, ja, se, ja da sam se naljutio, ja to isjeku. Da je mene uvrijedilo, ja bi to isjeko. Pa da sam razmišljao da će uvrijediti nekoga. Pa pitajte na kameru, ja čula fino, kako se pitao na televizor. Kako je to ime Šadi? Ti kažeš... Arapsko. Arapsko, je tako? Da. Tu, znači, ne slažu se imenom? Pa šta nije ću ime? Pa šta ću mu ja ne, pa ne mogu mi ja pomoći. U nas ovdje nema niđe imena da je neko ime čudnovato moje ime. Pa znam. Vi sad ovo. Moje ime čudnovato Zlatka. To pripada Srbima i Muslimanima. Ali ja znam ljude koji nisu Romi, koji imaju tvoje ime, a Muslimani su. To je to u mene Emir, Demir, Elvi, Elvedi. Zlatki, ja znam Zlatki nekoliko, Zlatki. Stariji ja. Od tebe, mlađi od ja. Tebe, Zlatka se zove. Ja. Pravo ime, ili Zlatija, ili Zlatka. Pa Zlatija me zove, Zlatka piše. Eto. Nemoj ti se meni Zlatija moja sikirati. Što se sikirati, nije me... Nemoj se sikirati. Ne zavisim od nikoga, ja zavisim od očazima i od Boga. Eto. Ja sam u Boga vjerujem. Vjerujem i u naroda, ali nema više naroda. Nema to ništa. Sve koja godina, sve, sve više to ne. Šadi u mene djeca, zima, snijeg, sipa, kiša, nikad oni ne odmaraju. Znači, sam ti pričala na pijaci. Da. Znači, nema oni na sunce, 40, gori mozak, nema to ništa. Oni se, oni radi. I pitaju se odakle im, pa mora imat kad radi. Kad radi, i dan i noć. I dan i noć. Najuši unuka 24 godine. On ja nikad i crkaju. Sveći funzije primu, ja glavom se stigala. To je reč. Ajde, opet majku boli, jel? Hej. Najviše majku boli. Njenu majku, eto. Ja kad sam 32 godine, on se meni rodio. Ja njega najviše volim. Ja sam postala njena 32 godine. Ti si bila mlada skroz. Skroz! I on se rodio, sad on imao, on imao sad 24 u dobu. A on je znači imao 16, jel? Ja, ti si njega rodila sa 16. Ja, imao se, ženo sa 16. I dobio dijete. Ja. Ona je tu nam istu zliski sirjaka. Da. A su svi dobro zajedno, žive. Ja dobro, hvala Bogu. Sve hvala Bogu. Ja mislim da je to najbitnije, jel? Ma hvala Bogu da su samo zdravi, joj, kad bi, ne znam šta danas pojivo, samo nek se zdravi. Amin. Kad vidim na, šta ti slimaš i šta ti gledaš, e moj Šadin, e moj Šadin. Pis. Ej. Mi nismo zadovoljni kad nas boli glava, mi tržimo, tražimo doktore. A šta svijest, šta ja gledam, šta ti slimaš? Šta ga sve ima? Pa pempas, pa ono, pa ono, pa ono, pa ono. Ovdje je opet dobro. A u nas, naš narod, kakvi smo afifni, kad nas boli prst, mi bi probili Australiju samo da nas ne boli. A dok si živimo, od nešto bolite. Ti si mlad pa te boli. Ma boli sve što je. Tako? A sva što boli. Je tako? A mlad sam, jes? A sve boli. A sve živo boli. Pa ti ste možda mogli da govoriš, koliko imaš ti godina? Ne, možda. Kako misliš? No, 38, 39. Još. Pa ja mogu djeta 40. Pa eto, ja više. Reći ti poslije, kad ugasim kameru. Ma ja, bez zahaj, nekaj se zdraviži. Reći ti ugasim kameru, ne moraš ti znat. Nek ti zdraviži tvoje godine, nekaj. Ja ovdje. Ma ja više. Zlatka, hvala ti. Ne, na čemu. Ne možete vas zamjeriti. Ništa. Meni je bilo prelijepo. I drago mi je što smo se tad upoznali i evo što smo sad još bolje. Žao mi je što nema čovjeka, znači da i on vam malo začini nam s tobom. Jer ja sam vidio vas dvoje ste mi tad bili ono, funkcionišite vi nekako. Štipa, podmirili se malo na pijaci. Podmirujemo se petkom na pijaci. Ja. Sad ću pijet opet. Sad će to. Šta je Zlatka? Nemam para. Nemam para, hodi. Ništa, sad ćemo ga potjerati. Imate na pijaca 150 maraka. Sad ćemo ga potjerati, ja mi želim biti. Odu pare za čas. Šta ti je bila, pa 10 jaja? Njegu prije. Skupo sve. Sve. Dok malo kajmaka, malo sira, malo 50 maraka. 50. Nema ništa. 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 Zlatka. Reci. Ostani živo, zdravo. Idi ako bori se, borite se. Čujemo se, vidimo se ako Bog da opet uskoro. Amin. Ovaj,
ja se ne stidim evo svog posla, ja se ne stidim. Hoću da ti nešto završim, znači ja se ne stidim ovaj, što sam došao ni tebi, ni tvojim Romima, ni bilo kojim drugim. I opet dođi ću doći, opet dođi ću doći. Dođi uvijek kako hoćeš. Kako hoćeš dođiš. A šta drugi govori, ja ne mogu ne dati. Znači, nažalost, možemo, znači, od sad, vodit računa. Ne budem se ja. Malo ćemo vodit računa. U mene vi sad, ja nigdje da šadi, ja ne hodam niđe po selima, ja sam u kuću radim, čistim, peri. A u mene je čovjek, sad sam ti malo prije rekla, mam ti to opet ponoviti. On hoda svukut, zadirkaju ga. Sviđaš šta šadi slima, sviđa? Zarijevaj ga. Recimo ne prima se. Dobar, kad reci, nemoj odgugla. Kad je to bolesno na srce, gotovo je, to je malo, aha, malo, pa, tako malo, odmah. Odmah mu igra srce. Odmah. Jo, ja štim ne skrivim nikako, ni po dva. Ništa, moram ja njega malo obići jedan dan. Dođi. Aj, sretno. Hvala. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.